Poštovani gledalci, dobroveče. Gledajte emisiju Četvrtkom u 9. Ja sam Zoran Stanević. U Skupštini Srbije danas se raspravljalo o situaciji u zemlji posle dva tragična događaja, dva masovna ubistva mladih ljudi počinjena 3. i 4. maja. Pre toga deo opozicije se priključio protestima građana, sledeći je najavljen za petak, što je sutra. Predsednik je građane pozvao na Narodni skup sledećeg petka, 26. maja. Idemo li ka smirivanju situacije u društvu ili u suprotnom smeru, da li su vanredni izbori rešenje? O tome će večeras debatovati narodni poslanici Marinika Tepić iz stranke Slobode i pravde. Dobroveče. Nebojša Zelenović iz stranke Zajedno. Dobroveče. Snežana Paunović iz Socijalističke partije Srbije. Dobroveče. I Vladimir Orlić iz Srpske napredne stranke. Dobroveče vama i gledacima. Gospodine Zelenović, u prošlog petka pozvali ste građane da se okupe i ovog petka. Da li ćete ih sutra pozvati da dođu sledećeg petka, 26. maja? Mi smo pozvali građane i pozivamo da dođu sutra 18:00 ispred Narodne skupštine i da se okupe u jednom velikom građanskom protestu, da nastavimo našu borbu protiv nasilja, mirnu i dostojanstvenu borbu. Ja ću iskoristiti ove trenutke da zapravo upoznam vaše gledaoce sa tim šta su razlozi i šta mi tražimo, šta su zahtevi protesta građana sa ulice. Dakle, tražimo medijske i institucionalne odgovornosti. Medijske koje se odnose na to da Pink i Happy moraju da ostanu bez frekvencije, da REM mora da bude počišćen, da moraju da se ukinu reality, da moraju štampani mediji koji seju mržnju i zlo da budu zaustavljeni i da mora rukovodstvo javnog servisa RTS-a da podnese ostavke. Institucionalna odgovornost se odnosi na sve one predstavnike ministarstava koji nisu preduzeli odgovarajuće mere i nisu preduzimali odgovarajuće mere, dakle smena ministra Gašića, smena direktora BIA Vulina i naravno potvrđivanje ostavke. Mi živimo u hororu od 3. i 4. maja. Ovo je jedan horor u kome se našlo naše društvo i mi treba stvari da normalizujemo. Ovo su sad građani koji su izašli, koji traže vrlo ljudske stvari. Ovo nije protest nasilja kao što želi da ga predstavi vlast, kao što smo mogli da čujemo danas u parlamentu. Ne postoji nikakva odgovornost, niko ni za šta nije kriv. Odmah da samo da moram da ovo da istaknem. Dakle, niko nije odgovoran zato što je neko dete od 13 godina vežbalo gađanje bojevom municijom. Niko nije odgovoran zato što je manjak sa naoružan do zuba pucao po Mladenovcu i ranije pa nije sprečen. Niko nije odgovoran za to što smo imali silovatelja, odnosno pedofila koji je zloupotrebljavao maloletnu decu u vrtiću u Odžacima, inače funkcionera Srpske napredne stranke, niko ni za šta nije odgovoran. Ni mediji, ni ljudi. I sad ja vama kažem, zbog toga sam došao u ovu emisiju, ovo društvo mora da se menja, mora se menja iz korena. Građani vam to poručuju. Ovo je uzburkalo narod, poremetilo naše mehure sigurnog života koje smo uspostavili da se zaštitimo od ovog zla koji se emituje, ali ovako dalje ne može. Pozivam građane da izađu sutra na ulicu. Pozivam građane da se pridruže mirnom građanskom protestu. Tamo sam video dostojanstven svet, solidaran i saosećajan svet. Video sam svet koji je odlučan. Odlučan da se izbori za svoje vrednosti od kojih nećemo odustati. I hoću ovo da vam kažem, gospodine Stanoviću. Nećemo učestvovati u prividu debate. Nećemo učestvovati u prividu nekakvog dijaloga u kome će se stvari razrešiti. Ove će se stvari razrešiti tako što će se ispuniti zahtevi protesta. Ne želimo da nam se ponovi Ribnikar, ne želimo da nam se ponovi Mladen, ne želimo da nam se ponove Odžaci ili bilo šta od toga. Ja se izvinjavam svoj deci zbog koje ovaj protest nije došao na vreme. Izvinjavam se roditeljima, žrtvama, izražavam najdublje saučešće svima. I pozivam sve građane da dođu sutra bez obzira, bez razlika, da dođu sutra u 18:00 na veliki građanski protest, da se pridruže svemu tome. Ja ću ovog trenutka iz pijeteta prema svima, iz poštovanja prema građanima na ulici, bez želje da bilo šta dalje debatujemo na ovaj način, dok se ne ispune zahtevi protesta, napustite ovu emisiju i pozvati građane da dalje učestvuju u borbi. Ali niste prvo odgovorili na pitanje. I zloupotrebili ste poziv u emisiju, mogao je da dođe neko ko bi učestvovao i pomogao da malo popričamo. 11 godina ja pozivam na debate. 11 godina hoćemo da pričamo. I sad kad se desilo ovo, imamo privid parlamenta, imamo kao privid, ja u ovoj šaradi neću da učestvujem. I zato ću napustiti studiju RTS-a i rukovodstvo RTS-a mora da podnese ostavku. Bez toga što ste dali odgovor na pitanje. Mislim, a zašto bežite od razgovora? Napuštam studio, pozivam građane, dođite sutra da se zajedno borimo protiv nasilja kako bismo sprečili buduće žrtve. Hvala i doviđenja. Gospodine Orliću, ja jedino vas mogu onda da pitam, vratit ću se i na vas, ali mogu vas da pitam pitanje koje sam bio planirao. Pitate što je ovo bilo? Pa predstava kao i sve ostalo. Pa dobro, ali da li je Narodni skup 26. maja stranački skup? Dakle,
pre svega hoću da vam kažem ovo sad što ste videli. To vam je apsolutno isto kao i sve drugo, ali sve drugo što rade političke partije bivšeg režima ovih dana. Dakle, sve samo predstava i njihova želja da za svoje medije, malobrojne pratioce, nešto odigraju. I kao što ste videli sada, nema tu želje ni da se priča o tome šta mi kao društvo radimo i koje mere preduzimamo i kako da deci bude bolje, porodicama u ovoj zemlji, ničega tu nema. I to ste sad mogli da vidite na najplastičniji mogući način. A pričat ću vam, vidi se to i po svemu onome što ste gledali na ulici i po onome što mi imamo u Skupštini, po svemu. Dakle, samo predstava i sa te strane, ako pogledate koliko ozbiljnosti i odgovornosti ima, evo taman ovoliko koliko ste videli večeras, a i prethodnih dana. Što se tiče 26. maja. Za razliku od onih skupova koji su sazivani od strane političkih partija, zato što je neko hteo da na njima poručuje da treba s nekim da se obračunava politički, da treba da se ide u borbu za vlast, što je opet čista politika i nikakve veze nema sa brigom za druge ljude, 26. maja mi želimo da razgovaramo o nečemu potpuno drugačijem. Dakle, želimo da pričamo o tome šta možemo za druge ljude u ovoj zemlji da uradimo. I pozvao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić sve, dakle sve, koji vole svoju zemlju, koji žele da zajednički radimo za njenu dobru budućnost, da dođu i da pričamo i o politici i o konkretnim stvarima koje treba da uradimo. Ne da Srbija staje, kao što čujete neke da pozivaju. Ne baš suprotno. Srbija ne sme da stane. Srbija treba da nastavi putem napretka i da na tom putu bude još ubedljivija i još uspešnija. Slažem se, ali to je za sve ovoj zemlji. Ali poziv taj nije zvučao baš kao da poziva sve. Mnoge je u tom za mnoge je rekao da žele zlo Srbiji. Znači, ako pozivate sve, onda pozivate sve u nadi da ćemo doći do nekog kompromisa. Čuli ste vi jako dobro, kao što su čuli svi drugi u ovoj zemlji, što je rekao predsednik Srbije. Dakle, rekao je, ako hoćete baš da vas podsjetim i da vam citiram, mislim da se samo pravite sada da niste razumeli, nije to skup za partiju, jednu, ovu ili onu, to je nešto mnogo više od toga. To je veliki narodni skup i zaista su pozvani svi kojima je Srbija na prvom mestu, kojima je naša zemlja na srcu i dobrobit sve njene dece. Bez političkih obračuna, dakle, ne kao što ste mogli da čujete kod ovih drugih, da se nekome preti, da se nečim porodicama preti, da se poziva na to da se dođe na vlast bez izbora i sve takve i tome slične gluposti, nego baš suprotno od toga. Dakle, da pokažemo da možemo iz teške tragedije koja se zaista dogodila, da izađemo jedinstveniji i da pokažemo da smo u stanju da se borimo zajednički za ono što je u dobrom interesu svih koji ovoj zemlji pripadaju. Na to je pozvao predsednik Srbije. Ako hoćete, on takvu politiku predvodi u ovoj zemlji. Takva politika i čovek koji je predvodi imaju podršku narodu ove zemlje. Jeste vi osjećate pozvani na taj skup od strane predsednika? Ja uopšte ne razmišljam o tom skupu. Razmišljam da li ću biti sledeći gost koji će napustiti ovu emisiju ukoliko vaši gosti s druge strane nastave da obmanjuju javnost, nastave da iznose neistine, nastave da optužuju nas kao što su nas nazivali i ovih dana, pa i danas u Skupštini, i u medijima, i da smo rulja, i da smo lešinari, i najpogrdnijim mogućim imenima, što je bilo zaista na graničnom nivou i samo u 3 sata rada danas, u onom minimalnom, rekla bih, radnom danu Narodnoj skupštini. Jedini razlog zašto sam ostala ovde je zato što smatram da je tragedija koja se desila mnogo veća od svih drugih problema koji postoje na nivou partije, na nivou čak i parlamenta. Znači, ono što se dogodilo u manje od 48 sati, gde smo izgubili učenike u jednoj osnovnoj školi, gde smo izgubili takođe tinejdžere u selu, dakle u školskom dvorištu i na ulici, gde imamo još deci i mladih koji su životno ugroženi, koji su i dalje životno ugroženi, Srbija nikad neće više biti ista posle ovog što se dogodilo. To je prva činjenica koja je naprosto nepromenjiva. Ja sam se iskreno nadala da kada se to dogodilo, da će biti dovoljno snage i savesti i ljudskosti da se napravo podvuče crta i da se kaže sad zaista ovo mora da stane. Agresija, mržnja, huškanje, uvrede, napadi, paušalni napadi, etiketiranje, filmovi, kampanje, ne samo protiv nas iz opozicije, nego protiv svih
slobodnomislećih ljudi koji su možda i dobronamernu kritiku uputili vlasti. Mi imamo apsolutnu podelu u društvu i ono što je najgore u svemu tome, da se nakon ovih tragedija to nasilje i mržnja u javnom prostoru povećali su se. Nisu stali. Ja kažem, ja sam mislila da će se podvući crta, da će se stati, da će se vrednostni sistem zaista preispitati, da možemo da krenemo da razgovaramo o tom problemu i da ga rešavamo. Mi smo dobili još intenzivnije napade. Pa ja ne znam kako je moguće da premijerka ove države naziva građane Beograda i druge ljude iz Srbije koji su u ekstremno velikom broju došli. Mislim, statistike kažu da od 5. oktobra nije bilo toliko velikog skupa kao prvog ponedeljka ili prošlog petka. Gandijevski, mirno, dostojanstveno, papirić jedan nije ostao na ulici. Nas premijerka naziva ruljom. Da li razumete da je takvim ponašanjem i takvim odnosom zapravo poziv upućen da još više ljudi dođe sutra na protestu 6 ispred Narodne skupštine, što Nebojša nije pomenuo. I ja takođe očekujem da mirno i dostojanstveno ljudi sutra iskažu želju za normalnošću. Jer to je, dozvolite, znači, najveći broj ljudi koji dolazi na ove proteste protiv nasilja ne sanjaju da voze Meklarene, da žive život kumova i kumića Aleksandra Vučića, pošteđenih i tako dalje. Žele normalan i bezbedan život i za to se mirno i gandijevski, kao što sam rela, bore. S druge strane, samo da iskoristim priliku da ukažem na provokacije. Dobro, ali nemojte da iskoristite tako što ćete kažiti sad ću ja da izađem, šta sam rekla, rekla sam, nema razgovora. Ne, ja sam vam naglasila na početku da sam u dilemi, ali ako nastavimo ovako, odluka će biti bliža. Ujedno bih samo apelovala na sve ljude da iskoristim ovu priliku, da ne nasedaju ni na kakve provokacije sutra, da za svaki pokušaj i provokacije i incidenata ne samo da se fizički udalje, nego da se udalje od tih ljudi zato što imamo neke podatke, a imali smo situacije prošli put, da pokušavaju s druge strane da ubace provokatore, da bi nas prikazali kao nasilnike. Mi smo ti koji se borimo protiv nasilja, da ovo zlo stane, da mržnja u tabloidima, u parlamentu sa najviše državnih funkcija mora da stane. Ako dopustite da se postavi neko pitanje i da vas pitanje ne naljuti, budući da ste rekli da može da vas naljuti i da izađete. Dakle, takođe, sa druge strane se čuje da ni vi ne ostajete dužni u tim uvredama. Dakle, da li reagujete na to kada neko iz tog bloka kome vi pripadate takođe uputi teške uvrede na račun ljudi koji su na vlasti? Ja, možete da mi navedete jednu uvredu? Pa, ne bih da navodim, prosto ne bih, ne koji ste vi naveli. Molim, ali čekajte, pričate sa mnom. Ne, pitam vas, da li reagujete na to kada neko uputi uvredu? Da. Ako je neko apelovao i javno u izlaganjima, evo, čak i svedoka iz vlasti, da se ne koristi jezik ličnih uvreda, da se ne koristi jezik etiketiranja, da se ne koriste uvrede, da se smanje, pa čak i da se smanje dobacivanja. Jer nikome u Srbiji neće biti bolje od toga što mi imamo takvu atmosferu u parlamentu. Pitanje je bilo da li ćete opomenuti one koji, znači da li ćete se žaliti i na one koji su vama bliski, a čine to isto. Mi smo uvek reagovali, ali hoću da vam kažem da atmosfera nije generisana od opozicije. Opozicija reaguje. Atmosfera se generiše od strane vlasti, kao što je odgovornost na vlasti da to rešava ili da donosi odluke, a ne na opoziciji. Naše je, naravno, da skrećemo pažnju i da objašnjavamo ljudima, zato što imaju zaista retku priliku da nas čuju. Ja se nadam da će vaša kuća da prenosi sutra protest, pošto prošlog puta ste imali neke tehničke probleme, pa ste posle nekoliko sekundi prekinuli izveštavanje, ali uverena sam da će to obezbediti kompletan i realan prilog i izvešta sa protesta građana. Ali sad da pitam, jesmo li mi otišli predaleko sada u toj podeli u društvu, gospođo Paunović? Očekivala sam da me pitate hoće li ostati u emisiji ili ću možda ja da se naljutim. Pa bojim se da pitam, ali sad vas pitam za ovo. Znači, ako smo otišli predaleko, onda emisije gube smisao. Ali sad da vas pitam da li smo otišli predaleko. Ja moram da vam kažem da tema jeste tragična, koleginice, potpuno ste u pravu. Smešan je pristup temi. Smešno je napuštanje studija usred pokušaja da razgovaramo. Ja mogu da shvatim da možda neko ne misli da smo dostojni sagovornici, ali to je ono što je bar meni na granici smešnog. Ako je već tema, zašto sam se nasmejala? Vratit ću se na vaše pitanje. Da li smo otišli predaleko? Čini mi se da da. Volila bih kada bih mogla da vam kažem da nismo. Volila bih kada bih mogla da iz bilo čega što se dešava ovih dana
nađem svetlu tačku koja bi značila da možemo da sednemo i razgovaramo kao normalni ljudi. Jer imamo takvu obavezu. Volela bih i da je za jedan lakav protest kakav se pokušava prikazati građanima Srbije poziv dobila i vladajuća većina. Da smo rekli, ajmo da u tišini prošetamo zato što smo nemoćni pred tragedijom koju niti je ko očekivao, niti mogao da percipira da će se u Srbiji bilo kada dogoditi. Nije usledio taj poziv. Usledilo je nešto drugo. To drugo što se dešava... Od koga poziv, pardon samo? Pa od organizatora. Znači od građana koji su organizovali... Da li stvarno želite da mene ubedite da su se građani spontano okupili i narodni poslanici opozicionih partija spontano se našli među te građane? Jer vi zaista mislite da bilo ko u Srbiji, da ne onda, kažem... Jeste li onda očekivali poziv od kolega iz opozicije? Očekivala sam da sednemo kao što smo seli kada su kolege iz opozicije imali inicijativu da se napravi jedna sednica koja je danas počela sa svojim radom. Da možda sednemo na taj način pa da kažemo, ajmo, nas je 250. Svi smo odgovorni i to dobrano za situaciju u kojoj se nalazimo. Nema ovde nevinih i nema ovde mogućnosti da bilo ko ko sedi u parlamentu danas kaže da je odgovornost nečija veća od onog drugog. Zato što moramo da sagledamo prvo gde smo napravili propust, možda donošenjem zakona, zašto da ne? Da li 2003. da li 2012. Mislim na zakon o naoružanju ili o čemu? Mislim i na zakon o naoružanju, i na zakon o pravima deteta, i na zakon koji se tiče prosvete gde smo možda malo preterali sa mogućnošću roditelja da budu i drski i bezobrazni u odnosu na nastavno osoblje, gde smo dozvolili da degradiramo nastavni kadar, gde smo objasnili deci da imaju sva prava, ali ne i da imaju obaveze. I konačno, do onih zakona i do onih nametnutih vrednosti, do onog momenta koji nas je doveo do urušavanja sistema vrednosti kompletno. Kako smo došli do ove stavke, do ovog stadijuma, prosto do ove faze, sigurna sam da postoji vrlo precizno pređen put o kome bi kao odgovorni ljudi trebali da razgovaramo. Ali da li mislite da vlast ima makar malo veću odgovornost za takvo stanje nego opozicije? Apsolutno, vlast uvek ima veću odgovornost, ali to nije posledica vlasti od pre 3 godine, 5 godina, 10 godina. Evo, za jedan slučaj mogu da vas demantujem. Ovo je proces. Ovo se nije dogodilo kao posledica poslednjih godinu dana funkcionisanja. 5 godina funkcionisanja. Mi smo krenuli da sami sebi namećemo vrednosti, zanemarujući pritom možda onu najveću. Ne može meni niko da objasni, niti građani Srbije mogu da prihvate da je veća odgovornost bilo kog ministra u vladi od roditelja ovog deteta. Ili od roditelja uopšte, ili pošto, od roditelja pošto ste rekli da se radi o tome, apsolutno, o stanju u društvu. Apsolutno. Ali dobro, da čujemo, vi ste rekli da imate primjedbu. Mi ćemo da poštujemo neki radnički. Hoćemo, vratit ću se vama, čim čujemo samo koja je primjedba. Da, ovo mi je jako bilo važno da istaknem, samo za malo pažnje. Znači, kada je koleginica malo pre navela da ovo nije od juče, ali da ove stvari se događaju i da naravno su tragedije velike. Ja želim da vratim na drugi masakr iz Mladenovca. I ovo je jako važno da vaši gledalci čuju. Dakle, ubica iz Mladenovca je već imao krivični dosije kao maloletnik. Ja već 3 dana čekam odgovor na javno pitanje, a i poslaničko pitanje koje sam uputila od tužilaštva. Zašto je 2020. godine taj predmet, za koji sam i broj tačan objavila, arhiviran bez ikakvih daljih istraga, bez ikakvih daljih traženja i provera podataka? To ste u Skupštini danas postavili kao pitanje, ili tako? Pa da, ali meni je važno da ovde kažem, zato što vaši gledalci ne prate, dozvolite, ne prate sednicu, a ja danas nisam došla na dnevni red, tako da ako ste mislili da sam to rekla, nisam rekla, pa koristim priliku. Dakle, 2020. godine krivični dosije maloletnika tada, a sada ubica iz Mladenovca i arhiviran u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Ja tražim odgovor na pitanje ko je naložio Višem javnom tužilaštvu da tužiteljki Nataša se zove, uputi da zataška ovaj predmet. Jer ja imam kao roditelj u prvom redu, ne mogu da se pomirim sa činjenicom da je postojala mogućnost da se taj masakr spreči, a nije zato što neko u tužilaštvu nije radio svoj posao.
I ja ću insistirati do kraja na ovom odgovoru. Nataša Dubak se zove tužiteljka koja je vodila predmet, ali naravno idu nalozi od starešina organa i do kraja ću insistirati. Ja naprosto želim da znam ko je zataškao, a mogao na taj način, ili verujem, a svako veruje kada ovo čuje, da je mogao da se spreči bar ovaj masakar u Mladenovcu. Gospodine Orliću, pošto ste predsednik Skupštine, hoće li sednica koja se vodi baš o ovim pitanjima i gde će se čuti, pretpostavljam i ova pitanja i u Skupštini, hoće li ta sednica moći da relaksira odnose u društvu ili ne? Pa videli ste i na osnovu ovoga večeras kako je išlo, a i na osnovu onoga što se dešavalo prethodnih dana, kako vam odgovor glasi. I to nije zato što tako želim, volim ja ili bilo ko ko pripada većini ili Srpskoj naprednoj stranci, nego zato što oni koji ne žele dobre odnose u društvu generišu upravo takvu atmosferu i trude se da naprave konflikt. Pričali ste o odgovornosti malopre. Tu imate ogromnu razliku koja je vidljiva svakom, ali bukvalno svakom. Da li je država pokazala odgovornost? Da li je pokazala ozbiljan odnos nakon što su se dogodile ove tragedije? Naravno da jeste. I to znate ne zato što ću ja da vas ubeđujem u to, nego zato što ste čuli i videli da istog momenta izlazi predsednik Srbije sa predlogom mera. Istog momenta vlada ih usvaja. Mi te mere primenjujemo. I vi već sada znate da postoje konkretni efekti tih mera. Mi pričamo, na primjer, o oružju koje je vraćeno prethodnih dana. Znate koliko? Preko 22.000 komada različitih, dugih i kratkih cevi. Za toliko je Srbija bezbednija danas. Za toliko su nam deca sigurnija. Pričamo oko 5, sad više možda i 6.000 na današnji dan različitih eksplozivnih sredstava. Znači, u zbiru to je preko 28.000. Ko je te mere predložio? Ko ih provodi? 1.200.000 komada municije. Da ponovim, ko je te mere predložio i ko ih provodi? 1.200 policajaca novih da obezbedimo, to je plan, to je cilj, da u svakom trenutku imamo policajca prisutnog u školi. Da ponovim, ko je te mere predložio i ko ih provodi? Dakle, sve vreme imate državu koja postupa na ozbiljan i odgovoran način u sve drugo. Ja vam nisam pomenuo ni peti deo svih mera. Ali samo da ćete dozvoliti da završim, pošto sam vrlo strpljiv. Odnosilo se na kompletno stanje u društvu. Sve ću da vam kažem. Kompletno stanje. Dakle, i ovaj odnos koji se tiče odgovornosti, odnosno neodgovornosti s druge strane. Sa te druge, niste čuli ništa što se tiče zaštite dece, ništa što se tiče bezbednosti. Čuli ste samo politički poklič, poziv na politički progon, obračun i želju za vlašću. I to je sve što ste čuli. Jeste čuli neku meru koja se tiče policije u školama? Jeste čuli nešto što se tiče angažovanja psihologa, drugih stručnih službi koje takođe danas naša država provodi? Dakle, to vam je razlika u odnosu. Za neke je svaka nesreća, bukvalno svaka nesreća u ovoj zemlji, samo povod za njihov novi politički juriš na čoveka kog da pobede ne mogu na izborima nikada. Govorimo o predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću svakako. Ali bilo je puno glasova koji su ljudi koji su postavljali čuli pitanje od njih. I od strane opšte javnosti, i od strane stručnosti, i od strane političke javnosti. Znate šta ste još drugo čuli od njih? Od njih ste čuli one stvari, malo pre kaže gospođa Tepić, a njih neko naziva svakakvim imenima, zastrašuje. Jeste na njihovom skupu čuli najodvratnije moguće pretnje upućene predsedniku Srbije, čak i onu jezivu rečenicu: ja se i sad osjećam loše kada nju samo pomislim. Da mladi klinci uzmu puške u ruke pa da nešto urade. Znači, te vaše provokatore koje ste ubacili na skup da biste koristili u ove svrhe. Slušao sam vas vrlo pažljivo. Molim vas da ne zavaramo gledalce. Vi ste sebi birali društvo na tim skupovima. Vi ste mu dali da to kaže i to su ovi vaši prenosili. To su ovi vaši prenosili na vašim medijima, u vašem prenosu. Nikada nećete biti svesni tragedije koje se dogodila i sve vreme želite da prebacite priču na jednu osobu. Mi imamo, molim vas, deca su ubijena. Kako je moguće? Šta je dalje od toga? Ako dozvolite da završim, pitali ste me za Skupštinu Srbije. Zašto sam vam rekao da je, kao što ste i večeras videli, sve samo predstava? Pa znate kako smo mi došli do sednice? Tako što smo dobili zahtev da se sednica održi. Mi sazvali, mi iz većine, sazvali kolegijum da ih pitamo, dobro, šta tačno želite? Hoćete da imamo sednicu odmah, u narednih nekoliko dana? Ako hoćete, organizovat ćemo je. Predložili su tada dve stvari samo. Dve stvari. Šta god vam pričali sada. Svi znaju da je ovo što govorim istina, ko je bio na tom sastanku, a znaju sve poslaničke grupe. Mi ih pitali, hoćete izveštaj vlade, tražit ćemo ga. Šta drugo hoćete?
da pričamo nešto o uzrocima, posledicama, ne da pričamo nešto. Hoćete da se bavimo tim ozbiljno, hoćete da vi u tome učestvujete, hoćete vi da vodite radno telo koje ćemo da formiramo da se time bavi. A onda oni rekli, može. Dakle, nudili mi rešenje i načine. Pa onda krenulo, a hoćemo i treća stvar da bude da se priča o REM-u, a hoćemo i četvrta da se priča o vladi. Nikakvih problema nema. Da bi se desilo šta danas, gospođo Tepić? Da bi se danas, gospođo Tepić, desilo to. Da te četiri stvari, sve četiri, obezbedimo, stavimo na dnevni red, a da vi ne glasate za taj dnevni red. Dakle, ni vi, ni bilo ko drugi od šefova poslaničkih grupa opozicionih stranaka. Ima ih 8 u Skupštini Srbije. Znate koliko je njih glasalo za svoj dnevni red? Za ovo što sad pričaju, zaklinju se da im je najvažnije na svetu. Nula. Nula šefova opozicionih poslaničkih grupa je glasalo za to što su tražili i za što kažu da je najvažnije. E, zato vam ja kažem, sve je to predstava samo. Vi ozbiljan i odgovoran odnos imate na jednoj strani, to je ona strana na kojoj je država. A od ovih kojima je sve, aj sad da pretimo Aleksandru Vučiću, pa onda je tamo da priča. Neću da vam govorim kakve stvari. I na kraju da ne glasaju ni za ono za što se zaklinju da je važno. Pa znate šta? Meni je sve jasno i nama u Skupštini je sve jasno. Ali dobro je i da ljudi čuju i vide kako se ponašaju, pa da znaju kojim je koliko iskreno govori i obećava bilo šta. Dobro, gospodine Orliću, samo sada da dopustimo i gospođi Tepić da kaže nešto. Dakle, da li vi mislite... Da kažem istinu kako je bilo. A samo da vas pitam, da li vi mislite da... Pa ne možete da mi ne dozvolite da odgovorim na niz neistina. Ja sam nešto zabranio da kažete večeras. Pustite me da vam odgovorim. Ako može i pitanje, samo pitanje je bilo da li vi mislite da u Skupštini, u raspravi koja sledi, koja će trajati cele sledeće nedelje, verovatno i duže, možemo da dođemo do neke relaksacije? To neće zavisiti od nas, to će zavisiti... Pa delom i od vas. Pa neće zavisiti. Evo, ako ispratite kako izgledala danas Skupština, s naše strane jeste bilo i ljutnje i nekih reakcija. Poslanici Srpske napredne stranke su se vrlo često smejali, njime je nešto bilo zabavno. Ja ne mogu da shvatim kako može iko da se nasmeje u ovoj situaciji uopšte. Šta god da se dogodi. Oni su se kliberili, odsmevali, dobacivali i tako dalje. Molim vas, dakle, istina je sledeća. Sramota je vaša, gospodine Orliću, što vi niste sazvali sednicu Narodne skupštine, nego ste na našu inicijativu, jer ste na našu inicijativu. Dakle, pustite vi sada poslovnik i procedure koje građani ne razumeju. Inicijativa nije potekla od vas, nego od nas. To što poslovnik kaže ko formalno saziva, to ne interesuje građane. Znači, na inicijativu opozicije je sazvana sednica, a ne na inicijativu dozvolite vlasti. Ovo je također netačno. Oko čega se mi stalno sporimo? Da onda i kada predložite mere, da kada alarmirate, kada apelujete, kao što moja stranka Slobode i pravde radi već više od 3 godine. Mi više od 3 godine kažemo prioritet je obrazovanje, a ne naoružanje. Obrazovanje je najbolja investicija, a ne trošak kako je tretira ova vlast. Nastavnik u srednjoj školi sa 20 godina radnog staža ima platu koja je manja od republičkog proseka. Tako se narušava dostojanstvo i autoritet nastavnika. O ovim drugim paralelnim procesima da ne pričam. Dakle, ako se neko bavi obrazovanjem i preporukama, to smo bili mi. Odmah smo rekli, ne jedan policajac, nego 2 policajca. Drago nam je da je vlast smatrala da je to dobar predlog i da se rukovodi sada time. Ali, neće legalizacija oružja da spreči dalje nasilje ove vrste. 2016. podsjetit ću vas, takođe je bila velika akcija razoružavanja Srbije, odnosno legalizacija nelegalnog oružja. Nekoliko sati nakon početka te akcije dogodio se takođe čuveni masakar koji izbegavate da pomenjete u Žitištu. Takođe iz automatskog oružja. Sa višestrukim ubijenim licima i ranjenim. Dakle, nije suština u razoružavanju, suština je u promeni ponašanja, u promeni obraćanja, u odnosu prema drugome, u odnosu prema političkom protivniku, prema neistomišljeniku. Mi ne možemo ovo društvo ne može da ide napred. Pa gledajte kako nam se tragedije dešavaju iz dana u dan. Pa koliko smo imali incidenata u školama nakon ovih događaja. Ali nisam dobio odgovor na pitanje. Zato što su uzori
uzori toj deci, nažalost, nažalost, ili većini te dece, a pokazalo se i ubici iz Mladenovca, pokazalo se, to je istraga pokazuje, bili su im idoli, osuđeni kriminalci i ubice koji se šetaju po programima televizije sa nacionalnom frekvencijom Pink i Happy. Vi imate Kristijana Golubovića, osuđenog kriminalca, koji na nacionalnoj televiziji daje uputstva kako neko može da bude ubijen, kako da ga ubijete i kako da prođete nekažnjeno. To su idoli. Ta isti čovek koji kaže samo u SNS-u, samo je SNS pravo mesto za sve. Znači, to je ono čuveno, pa šta? Možemo, znate, dobro, imate ljude koji krše zakon, imate korupciju koju se davimo. Ali ovo ćete imati prilike, naravno, sve da kažete imate u Skupštini, ali ovo nije taj tip emisije. Ali nije i bilo moram sankcije. Ponekad da vas prekinem, da vas postavim da. Neko pitanje. Evo jednu rečenicu osim ako mislite, jednu da novinari ne treba da postavljaju pitanje. Ne, naravno, jednu rečenicu. Pa ne, do sad nisam imao mogućnost. Gospodin Orlić je rekao šta su preduzeli nakon tragedije. A mi nonstop pričamo šta je trebalo preduzeti pre. I zašto niste slušali da bismo bar nešto predupredili? Ali, imamo problem sa izborom, a ne da se bavimo posljedicama. Ali, i o tome želimo da razgovaramo, jer ovo zlo stvarno dobro, mora da ali se zaustavi. Prvo, dve stvari sam pitao. Jednu sam pitao gospodina Zelenovića, nije odgovorio. To je bilo pitanje da li ćete pozvati građane da se okupe u petak 26. maja, što je vrlo bitno pitanje za bezbednost. Ne, tako? Evo ja ću da vam kažem. Ja ne znam da li će biti pojedinačnih drugih poziva. Svakako u ime Stranke slobode i pravde mi nećemo pozivati ljude 26. na ono što neki nazivaju kontramitingom. Mi smatramo da ta vrsta... Ne, pitanje je bilo ne da li ćete ih pozivati se priključeno, da li ćete praviti miting, odnosno sastanak. Podizanje bilo kakvih tenzija u Beogradu gde je centralni skup, smatramo da nije dobro. I postoji drugi dani kada možemo da pomerimo ili odložimo ukoliko se ova naša okupljanja nastave, ali mi nećemo sigurno pozivati u petak 26. Neće na kontramiting da prave kontramiting, pošto samo jedan miting je zakazan na taj dan. Ako ali, dozvolite ako, kratko ali, ako samo... Može, gospođe, daću. Može, može. Ali... Evo, znači, samo pre nego što gospođa Paunović to kaže, pošto sam ovde pozvan da sam nešto navodno slagao. Evo vama šta su oni podneli. Vi sad sami pogledajte pa kažite da li sam išta slagao od onoga što sam govorio malo pre. Ali ja bih to ostavio za skupštinsku proceduru, ne, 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 za skupštinska samo pravila. Polako. Mi ćemo znači... u skupštini da pričamo. Nego vi sad samo na licu mesta pogledajte pa kažite gledalcima. Je li sve tačno ako što možemo, sam rekao malo ako pre? Možemo da se evo ne bojimo... ovde. Šta su predložili ako možemo da i koje se ne bojimo, dve tačke? Da se ne bojimo... Je li ima dve tačke? Ne razumem se. A ne možete da pogledate? Ne, teško mogu da pogledam, ali hoću da vam kažem da se ne razumem u to kako skupština pogledajte samo da li tu piše pod jedan i pod dva, da li su dve tačke. Ako mi dozvolite da vodim emisiju, bilo bi jako lepo. Nikakav problem. A hoću dakle, ja dobiti priliku posle da kažem još nešto. Dobit ćete, naravno, i gospođu Paunović isto da pitam. Jel vi očekujete da bi rasprava u Skupštini mogla da deeskalira ovu situaciju u kojoj se nalazimo prilično sukobljenih strana od strane vlasti i opozicije? Ne očekujem. Zato što ja spadam u red ljudi koji nema nikakvu ambiciju da obmanjuje građane Srbije. Šta je onda rezultat? Mislim, treba da očekujemo da ćemo ići u još veće i veće sukobe. Da vam nešto kažem. Sukobi su nešto što biramo kao način na koji ćemo se ophoditi prema ljudima, kao način na koji ćemo graditi svoje odnose. I to je uvek dvosmerna ulica. Dakle, niko, i prosto ne stoji teza kako je vlast ta koja u parlamentu generiše neko nasilje, jer ako biste nam na to nasilje koje generišemo odgovorili cveće, mi bismo ostali prilično nemoćni. Složit ćete se. Ja prihvatam da neki od nas imaju naročiti talenat i da odglume. Ja prihvatam da neki od nas imaju naročiti talenat da pamte neke momente iz naše daleke ili bliske istorije. Ali ono na što opominjem u ovoj fazi, pošto smo svi konstatovali da je situacija užasno teška, da je tragedija takva da bi zaista morali da budemo daleko ozbiljniji nego što jesmo, ja mogu da shvatim da smo u nekom trenutku želeli i da na ulici pokažemo tu tugu, taj očaj. Srbija je tih dana bila u očaju. Ja ne znam da li postoji čovek koji živi u Republici Srbiji da je osjećao bilo šta osim straha, nemoći, očaja, kako god, tuge, beskrajne. Ima smisla. Dobri, zašto se onda u toj situaciji nismo... Zato što mi imamo percepciju da se 5. oktobar može dogoditi dva put, što, ajde, mogu i da ostavim kao mogućnost, ali je 5. oktobar posledica 24. septembra.
Znate, bili su neki izbori koji su se završili nekako, da ne otvaram Pandorinu kutiju. Ne možemo da prepišemo 5. oktobar ako nismo dovoljno popularni da preživimo 24. septembar. Popričat ćemo i o izborima kao mogućnosti. Znam da ćemo popričati i o izborima, zato vam i kažem. Ako smo imali inicijativu i sada hoću da zbog javnosti široke kažem ono što gospodinu Orliću niste dozvolili. Mi smo imali inicijativu za održavanje vanredne sednice Skupštine i to je pisalo u tom zahtevu naših opozicionih kolega. Što bi, da smo ispoštovali njihov zahtev, dogodilo se 30. maja, ako se ja ne varam, po zakonskim, ili u junu, jer se redovno zasedanje završava 29. Taj zahtev je imao dve tačke. Sačekali smo 10 minuta, pa onda plus 10 ili 15, da se te dve tačke pretvore u 4 tačke. I ajmo da o tome razgovaramo. Ali ne možemo da budemo neozbiljni, kako god se zvali, i da objašnjavamo da sad sedimo u parlamentu i tamo trpimo ne znam šta od ove vladajuće većine koja je sve ovo mogla i da ne uradi. Jer je vladajuća većina kao država onog trena kada je, nažalost, shvatila šta se dogodilo, preduzela mere. Nije istina da je sistem stao. Da je sistem pao, stao, kako god smo ga zvali iz redova onih koji bi da kritikuju sistem, čuvar Dragan bi bio živ. Nastavnica ne bi bila ranjena. Ona je stala rukama na taj pištolj ispred tog deteta. Odeljenje koje je bilo pored, koje je nastavnica svesno zaključala da mali Kosta ne može da uđe, bi bilo takođe odeljenje u kome se desio masakr. Sistem je funkcionisao. Tragedija koja se dogodila niti je očekivana, niti mogu da se složim sa tim. Potpuno je nepredvidiva. Sva priča da je bilo ko sa vlasti mogao da uradi korak više u predfazi, prosto ne stoji. E sad, jedino što stoji, stoji mogućnost da danas sa ove distance, na bazi ove tragedije, na račun toga, ako nemamo ni gram morala, krenemo da profitiramo politički. Ja to ne da neću da radim, nego ću se ugasiti na temu ovog trena. Gospodine Orliću, pitanje nije bila stvar u tome ko je sazvao i na koji način sednicu. Mislim da je... A to je reklama Mika Tepić. Pa i tu sam rekao da se bavimo stvarima koje su ipak malo ispod krize koja je u društvu nastala. Nisam to ja rekao. Da, znam da niste, ali ste tražili da ja presudim o nečemu što... Zato što je optužen da je slagao, kako po Bogu, pa nemojte ovo što je otvorio temu za kazivanje koja je potpuno nebitna u ovom momentu, ali ja sam rekla, ali tek vas možemo da bude na inicijativu vlade, a ne opozicije. Ali je bitna. Ako se te distance krenemo, ja to nije bila inicijativa u vlast. I koliko tačno ima možda bi se dogodilo, a nije se dogodilo. Znači ništa nisam slagao, samo to da zaključim. Ali ajmo da se vratimo na pitanje, pošto ima li opozicija pravo da kritikuje vlast na svaki način koji smatra za shodno da će pomoći da preuzme vlast? Jer to je cilj opozicije. Kad ste vi bili opozicije, isto ste radili. Ne. Ovakve stvari nikada niko nije radio. Ne samo u našoj zemlji, nego u svetu nećete naći primjer. Znate, pitanje šta se dogodilo u Mladenovcu i da li je nešto bilo 2016. Da li ste čuli da je neko postavljao pitanje političke odgovornosti onoga koji je bio na vlasti 2002. A sećate se da se i tada desio, nažalost, masovni zločin. Masovno ubistvo. Da li je neko to radio 2007. kada se takođe desilo masovno ubistvo? Da li je neko izlazio kao što danas izlaze ovi koji su u opoziciji? Da kaže kriv je predsednik države ili kriv je ministar neki. Naravno da vas ništa nisam slagao i svi znaju da je ovo istina. Nije niko na taj način pokazivao ne samo neodgovornost prema ljudima, nego bezobziran odnos prema svojoj zemlji. Znate, to je ono što je tragedija u celoj ovoj priči. I zato vam ja ponavljam, odgovornost kao način ponašanja, razmišljanja, kao vrstu odnosa, vi imate samo na jednoj strani, a bezobziran odnos isključivo na drugoj. E sad, zašto je to tako? To je sad malo duža priča, ali uvek imate iste aktere. Pošto sam bio pozvan da posvedočim da li uvek vi sa svoje strane reagujete kada se neko ponaša bezobzirno prema drugim ljudima. Evo, baš vezano za ove političke proteste, vi ste rekli građanski. Nisu. Evo vam ovde, u prvom redu ko je bio na tome. Jer vidite vi ovde nekoga da nije član partije. Da, ali sam rekao da se opozicija priključila građanskim protestima. Ne, oni su ovo organizovali. Znate ko je bio potpisnik zahteva da se organizuje taj politički protest? Pa političar, Srđan Milivojević.
Ne, pošto ste rekli da se opozicija priključila, što nije istina. Ne, to je bilo u najavi gospodina Stanojevića. Dakle, sa gospodinom Stanojevićem govorim sada. Da je to takođe ključno. Ako dozvolite, naravno, ja uvek pažljivo slušam. Ali vama bitno zašto su se ljudi okupili. E sad ja hoću da vam kažem nešto, ako dozvolite, pošto kad neko najzad dobije reč, izgleda vam je teško da slušate i 30 sekundi. Srđan Milivojević, koji je potpisnik, koji je tražio da se taj protest organizuje, jel znate šta je uradio i na koji način je pozivao da se ubije sin Aleksandra Vučića? I da pitam sada, a ko je sve sa ove strane koje pripada bivšem režimu, iz bilo koje stranke, rekao, to je sramota Milivojeviću. Rekao, sa tim i takvim Milivojevićem ja da sarađujem ne mogu. Rekao, to se u politici ne radi. Rekao, ajde, umesto toga da se bavimo nekim pametnim stvarima, rezultatima da se takmičimo sa tim Aleksandrom Vučićem ako može. Ja nikoga nisam čuo. Osim što sam, nažalost, čuo da se to Milivojević aplaudira i divi kako je fantastičan što je tako nešto govorio, pisao. I onda vam taj organizuje skup, kaže, nije politički, nije partijski. Pa dođu ljudi i bude tu naravno i poneko ko nema veze nikad sa kakvim strankama, ko dođe zato što se osjećao loše zbog tragedije. A taj vam Milivojević onda uzme i sve to lepo pripiše sebi i ovim ostalim iz bivšeg režima i kaže, vidite, došli na moj poziv, došli na poziv opozicije. E, to vam je ta razlika u odgovornosti. Ja samo pitam, pošto naravno da nisam čuo odgovor, zašto se ne glasa za dnevni red koji ste tražili i za koji sad tvrdite da je najvažniji na svetu i zbog kog Zelenović kaže neće da priča ni o čemu i napušta teatralnu emisiju, jer je naravno sve samo predstava. Zašto za to ne glasate? Ni Zelenović, ni vi, ni svi ostali. I šta još treba da se desi? Sa te strane indukovano, upućeno na račun ili predsednika Srbije ili bilo koga ko samo njegovo prezime nosi ili bilo koga ko podržava ono što je danas državna politika naša, pa da kažete, e, preteralo granicu. Ili ćete uvek da dozvoljavate sebi sve i sve može i sve je divno i sve je bogugodno ako je usmereno prema onome ko vam je politički protivnik. I sebi uvek da dozvoljavate sve, a da onome ko hoće čak i da odgovori, pa i na pristojan način da odgovori, to ne dozvoljavate. I da bude teško čak i da slušate kada neko u emisiji dobije reč. A kako tu skupština izgleda, sada ne pričamo. Ako možemo sada čujemo odgovor, pa idemo kratak odgovor, pa idemo na pauzu, ako nemate ništa protiv. Jako loše iskustva, naročito u emisijama RTS-a. Prošli put nisam mogla da dođem do reči od vas, gospodine Orliću, ako se građani još i sećaju toga. Nisu glasali poslanici opozicije, pa i šefovi, zato što vi niste hteli da pročitate tu tačku dnevnog reda koja je očigledno vama bila čak i verbalni problem da izgovorite da se traži smena ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića. Mi smo vam govorili s klupa, pročitajte tačku. Vi niste hteli da je pročitate. Non stop ste izlazili u to, objedinjeni dnevni red, znači, molim vas, insistirali smo da pročitate tačan naziv tačke, to uporno niste hteli da uradite. Ovo je odgovor na pitanje oko glasanja danas. Ali molim, ja vas molim, evo ja vas molim. Kako je tačka? Evo ja ću ovde javno da vas zamolim. Da li je moguće ili kako ne možete da se suzdržite? Vi ste ipak vlast. Vi ste predsednik Narodne skupštine. Vi ste drugi po funkciji, po značaju u ovoj državi. Vi optužujete sve nas da hoćemo da ubijamo predsjednika. Vaša predsjednica vlade, koja je naša predsjednica vlade, bar bi tako trebalo da se ponaša, predsjednica svih građana, naziva nas ruljom. I to je ta razlika, znate. Ja sam sigurna da će zbog ovakvih nastupa još više ljudi biti sutra na protestu. Ja ću samo da razjasnim za ljude koji ne znaju, jer nisu imali prilike to da vide kod vas na RTS-u. Prva šetnja je bila više komemorativna šetnja. Da se otuguje zajedno, da se odboluje zajedno tog ponedeljka posle dana žalosti. I organizovao je ko? Molim vas, posle dana žalosti. Pošto je jako puno ljudi, tada je bilo više od 50.000 ljudi. Mi smo posle potpisali zahtev iz bezbednostnih razloga da bismo mogli da obezbedimo redare, da bismo mogli da obezbedimo bezbednost, da niko ne može da nekog povredi, da priđe. Dakle, mi smo ti koji smo se starali o bezbednosti ljudi i da, ukoliko dođe do nekih krivičnih rizika, sankcija, prijava, ne dobijaju građani te krivične prijave kao što je bilo ranije na protestima, nego da taj teret i krivične odgovornosti ide na nas poslanike, iako smo se povukli posle. Mislim, ja nisam više bila ni u prvom redu. Ali hoću da vam kažem da je
iz te tihe i dostojanstvene šetnje pune boli proizašao drugi protest koji zaista nije bio planiran u ponedeljak. A znate zašto? Zbog onog prvog dela kada sam vam rekla da umesto da se zaustavi nakon ovog događaja, posle koga, kažem, Srbija nikad više neće biti ista. Umesto da se stane sa govorom mržnje, sa huškanjem, sa linčovanjem ljudi, to se nastavilo čak još više i ovo su pozivi građana da u još većem broju dođu u petak, naročito ponašanje predsjednice vlade, Snežana doduše manje, pokazala sam ruku, moram da priznam, ali predsjednica vlade koja naziva ljude ruljom, predsjednik države koji je isto nije birao reči. Zašto je tako teško da to ne radite? Gospođo Tepić, ali isto tako i vas pitaju zašto je toliko teško da oštro osudite one koji unose sa vaše strane isto takav govor. Dakle, bez obzira da li su po vašem mišljenju malobrojni... Jesmo. Evo, mi smo osudili izjave Jova Bakića. Vrlo javno, konkretno. Osudili smo čak i svojevremeno objavu člana naše poslaničke grupe. Je li tako? Čak i u parlamentu, Željka Veselinovića. Osudili smo za ono što je... On je sad vaš poslanik. Za ono što je... On nije član moje stranke, ali je tu u poslaničkom klubu. Izabran sa vaše liste. Tako je. Nikada nismo imali problem, kažem, i za poslanika koji je u našem poslaničkom klubu, da i u Skupštini, kada se ponovo rehabilitovala ta tema, da osudimo i da kažemo da je to pogrešno. Ali... Hajde svi da napravimo pomalo taj korak. Ja zaista ne mislim da će nekome doneti više glasova, da će biti bolji ako nastavi da vređa nas, a onda imate ljude koji mogu da se savladaju, imate ljude koji, nažalost, ne mogu da se savladaju. Na neke možemo da utičemo, na neke ne možemo da utičemo. Ne možete, možete da ih osudite. Možete da kažete da ne stojite iza toga i možete pozvoliti da se to ne radi. Čekajte, pa za ovog čoveka koji neki tabloid vodi, za koga je upravo Orlić bio rekao da nam je guru, ideolog, da je jedan od organizatora protesta. Dragan Đilas se prve večeri izjasnio javno porukom da nema nikakve veze sa protestima, da se distanciramo od toga i da taj čovek dolazi iz nekog drugog miljeja, namerno, slučajno, ja to ne znam, mi smo se prvi glasno, jasno od toga ugradili. Tu da se zaustavimo, idemo na kratku pauzu i u nastavku ćemo pričati o da li bi izbori bili razrešenje. Nikada se s druge strane niko nije ogradio. Polako, čućemo oko toga. Hvala. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju. Gledate četvrtkom u 9, pričamo o protestima i sad dolazimo do dela o izborima. Gospođo Paunović, da li mislite da ova situacija, ako ste bili pesimista oko toga da u parlamentu može da se reši, može li da se reši vanrednim izborima? Ne može. Mislim da uopšte nije dobro vreme za vanredne izbore i da bi ulazak sada u neke vanredne izbore samo da bismo ispunili želju onima koji se nadaju da će njihov procenat eventualno biti veći nego što je sada. Nisu ovi prvi pomenuli izbore, samo moram da kažem. Uopšte ne razmišljam ko je prvi pomenuo izbore. Ako ukazujete na to da je prvi rekao predsjednik Republike, da, ali kao reakciju na traženje njegove ostavke i ostavke vlade. Nisam razumela da je on sad patentirao baš da će ići na izbore, nego je odgovorio na zahtev koji je upućen i o kome se govorilo na tim protestima. Ako ja ne grešim, trebalo bi da dobro pamtim. Dakle, izbori... Prvo, imali smo izbore pre godinu dana. I ponovo ću reći ono što zaista smatram jako važnim. Kada se izbori dogode i pokažu neku minimalnu razliku između jedne i druge strane političke, jedne i druge političke opcije, vlasti i opozicije, onda protesti mogu da imaju smisla. Ako imamo proteste naspram procenta od 60 i ne znam koliko je dobio predsjednik Republike na poslednjim izborima pre godinu dana, i tražimo njegovu smenu i njegovu ostavku zato što se dogodila jedna pa druga tragedija o kojoj bi trebalo šta tačno da unapred zna predsjednik Republike, kako god se on zvao, konačno Aleksandar Vučić. Ali ja zaista pitam da li bilo ko od opozicionih lidera, ko bi sebe mogao da zamisli na mestu predsjednika, je mogao u bilo kom trenutku da pomisli da može da se dogodi ribnikar. I da zbog toga sada izađem ja kao neka opozicija toj sadašnjoj opoziciji buduće vlasti i tražim ostavku na ulici. Zašto? Tražim izbore. Zašto? Da, ali sad vas pitam, znači ni izbori ni parlament, kako ćemo onda ovo da rešimo?
Kada ste me pitali oko parlamenta, ja sam rekla da nisam optimista. Da niste optimista? To ne znači da ja mogu da ne budem u pravu. Ja bi najsrećnija bila da dođem u emisiju kod vas i kažem ja se izvinjavam. Ja nisam bila u pravu. Vlast i opozicija su razgovarali 10 dana i na kraju došli i rekli, uvaženi građani Srbije, da svi smo podjednako odgovorni, kao pojedinac, kao društvo, kao ljudi koji nisu prepoznali, da jureći neke druge manje važne vrednosti, urušili smo sopstveni sistem vrednosti. Doveli smo decu do faze da razmišljaju na taj način. Evo, očekujete se tako nešto desi? Ja se uvek nadam da tako nešto može da se desi. Ali ajte da sa druge strane imamo svest, dozvolite mi da još ovo kažem, da moj pesimizam nije posledica mog stava, nego stava kolege Zelenovića koji je izašao iz ovog studija, ne znam zašto. Gospodine Orliću, i kada su nam to početne pozicije, šta očekujete da će biti krajnje? Gospodine Orliću, da li vi mislite da bi izbori mogli nešto da razrešimo? Pa kada imate zahteve koji su politički i kada imate zahteve da dođete na vlast, onda bi trebalo neki logičan odgovor da bude, hoćete vlast, znate kako se do toga dolazi. Tako što valjda negde na nekim izborima pobedite. To je neki put koji bi trebalo da se podrazumeva u svakoj demokratskoj zemlji, civilizovanoj, kako god hoćete. Ali ovdje imate nešto drugo. Hoće vlast, a neće izbore. Hoće vlast bez izbora. I to ste također mogli da čujete, ja mislim, u prvih 2 ili 3 dana. Nije čak bilo toliko obzira da se sačeka da prođu dani koji su proglašeni državne žalosti. Ni to se nije sačekalo, nego ja sam to čitao 2. ili 3. dana u nekom od ovih tabloida tajkunskih, kako političari, poslanici ovih iz partije bivšeg režima, neki od njih govore, hoćemo neku tehničku vladu, što znači oni da postanu sad neki ministri, pa da budu 6 meseci na vlasti i 1 godinu dana, pa onda kao polako pa do izbora. Znači, hoćete da budete ministri, hoćete javno preduzeće, šta god hoćete. Sve u redu. Samo za to mora da se dobije negde dovoljan broj glasova na nekim izborima. E onda čujete, ne bi oni tako. I kad je rekao predsjednik Srbije, hoćete izbore, možemo da idemo na njih. Ako hoćete, možemo sad u septembru odmah. I da pričamo o tome, hoćete na svim tim nivoima koje ste pominjali, pričali su o svemu i svačemu, e onda vidite kako se povlači. Ali moje pitanje pa je bilo, kaže, a moje pitanje ovakove, je bilo, da li bi, nećemo onakve, da li bi izbori hoćemo razrešili? Da li bi izbori znači, ja vam pomogli kažem, da se situacije... Da, za, pošto... za tu vrstu navodnih zahteva, to je jedini logičan put. Gospođa Tepić je malo pre rekla nešto vrlo neobično. Samo, ako mi dozvolite još 30 vrlo sekundi, kratko, ne mora vrlo kratko, pošto ne moram i njoj da dozvolim da... Ma naravno, da, vidite da sam beskreno strpljiv večeras. Rekla je nešto neobično. Da nisu glasali za stvari koje su tražili, sami tražili na Skupštini, zato što ja navodno nešto nisam smeo da izgovorim. Aludirala je na to, da razumete i vi gledalci, da ja ne smem da izgovorim da su oni skupljali potpise da bi predložili da se raspravlja o odgovornosti ministra unutrašnjih poslova. Na to ste mislili. Ministra Bratislava Gašića. Ja ne samo da smem to da izgovorim. To se nalazi u dnevnom redu. Ja sam taj dnevni red, ja, ne vi, taj dnevni red dao za današnju sednicu. Jeste vi to tražili, to je vaš predlog. I onda čujete neko potpuno neobično obrazloženje. A slušajte sada šta ne smem, slušajte sada šta ne smem da pročitam. Ovo je taj njihov zahtev. Čisto da vidite kakva je to predstava i kakva je to farsa. Jedna rečenica je u pitanju. Budite strpljivi. Ajte, molim vas, samo jednu rečenicu. Evo šta su oni napisali, zašto oni traže odgovornost ministra Gašića. Slušajte kako ovo zvuči. Zbog dugogodišnjeg neadekvatnog reagovanja i nepreduzimanja mera. Jeste me dobro čuli? Zbog dugogodišnjeg neadekvatnog reagovanja Bratislava Gašića, koji ne da nije dugogodišnje radio nešto u Ministarstvu unutrašnjih poslova, nema 1 godinu dana da je čovjek postao, ministar unutrašnjih poslova. I onda vidite koliko je ovo besmisleno. I vidite vi koliko je ovo prazno i koliko je ovo čista, ona banalna politika koja nikakve veze ni sa čim nema. Samo ako možemo to da... To vam je pokazatelj. Koliko je tačno kada kažemo predstava je sve i sve služi samo za to. Samo na kraju, gospodine Orliću, ali dozvolite gospođi Tepić da kaže pre svega o tome jesu li vanredni izbori rešenje za ovu situaciju. Mi prvo moramo da se držimo zahteva sa kojima smo izašli, koje su građani tražili, koji podrazumevaju pod prioritetom... Građani ili stranke? Pošto smo oko toga... I stranke su između ostalo građani, ali građani koji su pristali, pred kojima su pročitani neki zahtevi i koji su se sa njima saglasili. Dakle, jedan od prioriteta nad prioritetima, da kažem, jer sve nam je bitno, jeste REM, odnosno ono što simbolično predstavlja gospođa Olivera Zekić, pošto mislim da građani više
kroz njen lik znaju šta je REM, nego kroz sam naziv REM-a, i koje je odgovorno telo, kao i ona lično, i njeni saradnici u savetu REM-a, za propagiranje mržnje i nasilja u medijima sa nacionalnom frekvencijom. A to znači da se sankcionišu televizije Pink i Happy, koje su fabrike zla, koje su promoteri mržnje, koje su promoteri nasilja, već sam pomenula, gde se pojavljuju osuđeni kriminalci, ubice, i to mora da nestane. Možemo da ubrzamo, da, na samom to kraju. Mora da nestane iz javnog prostora. Takođe, smena ministra unutrašnjih poslova, smena što je u nadležnosti vlade, ne skupštine, Aleksandra Vulina, direktora BIA, i ovo je ostalo da se na sedmičnom nivou još odluči da li će se formirati anketni odbor koji bi trebalo da ispita činjenice i okolnosti koje su dovele do ovih tragedija. Kada se to obezbedi, možemo da pričamo o izborima, ali sa ovakvim kanalima, sa ova dva kanala koje su glavne poluge vlasti ovog režima, koji i dan danas, pre nego što smo došli ovde, opet imaju neki film koji su nazvali Lešinari. Ovi tabloidi, Informer su pustili i tako dalje. Dakle, sankcionisanje televizije Pink i Happy, ostavka Olivere Zekić i ostalih članova saveta, i to bi zaista bio jedan, mogla bih da kažem, zaokruženi. Među tim zahtevima nema zahteva za izborima. Sada, mi sada nismo tražili izbore u odnosu na novonastalu situaciju. Mi tražimo vanredne izbore za Beograd, podsjetit ću vas, odmah nakon što su se prethodni završili. Ali prvo da se ovi uslovi ispune, a onda možemo da samo, idemo na izbore. Samo kratko, ako može, u dve rečenice. Gospodin Orliću, ne, samo ću vas pitati, hoće li sutrašnja sednica koja počinje, u 10... sutra pre podne, znači na drugom programu imamo prenos, hoće li biti u malo konstruktivnijoj atmosferi nego današnja i nego ova emisija, recimo? Čuli ste sad sve. I sve je tačno. Sad ste čuli. Hoćemo vlast, ali bez izbora. Je li tako? Naravno da će sednica da se održi na dostojanstven način u meri u kojoj se to tiče većine. Niste iskoristili priliku, ponudio sam vam je da osudite Srđana Milivojevića i poziv na ubistvo sina Aleksandra Vučića. I to vam je takođe pokazatelj da je tačno sve, baš sve o čemu smo pričali večeras, da tu vrstu agresije vi imate sa jedne strane i uvek je meta jedna. Šta god pričali, hoće televizije, hoće REM, hoće ministarstva, sve to u savršenom redu, ali za to mora da se pobedi na izborima. Ali šta je tu suštinski problem? Na izbore kad odete, ljudi podrškom od 60%, a bit će i veće, ne bojte se. Pa kada biste hoće oslobodili Aleksandra medije Vučića, šest meseci, hoće slobodnu Srbiju, više hoće ne biste bili Srbiju, vlast. Vrednih, dostojanstvenih ljudi ovaj kada bi koji se vode računa našoj zajedničkoj kući i radio profesionalno čast izuzetcima i koji ne napadaju desu. Dobro, ajmo samo, da, vaša, ali ako ne možemo, većina bi se istopila. Ako možemo bez, ako možemo tu, po vaše glavne poluge vlasti su tabloidi. Gospođo Tepić, gospodine Orlić, gospođo Punović, i zato ih ne date držati. Da se zaustavimo sad ovde, hvala vam što ste bili, što ste ostali u ovoj emisiji večeraš. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Četvrtkom u 9. Nadajmo se da će rasprava u Skupštini biti ipak konstruktivnija i da će rezultat biti pozitivniji za sve građane Srbije. Ostanite uz RTS.